Najbolja evropska glumica je naša gošća, Jasna Đurić, za pregled dana, govori iz Novog Sada. Dobroveče, najpre čestitam i hvala vam na vremenu. Dakle, mi, nažalost, nismo imali priliku da pogledamo film i sad ćemo razgovarati u kategoriji onoga što smo uspjeli samo o filmu da pročitamo. Da li je vama najpre jasno zašto film su mogli da vide samo ljudi prošlog decembra preko jednog streaminga ako ga plate? Zašto ga, dakle, zašto u Srbiji nije imao svoje prikazivanje? Pa, zato što ga niko nije želeo. Mi jednostavno nismo imali distributera. Niko nije od distributera bio zainteresovan za film Quo Vadis Aida. Eto, to je to. Jel možete nešto više da nam kažete o svojoj ulozi? Dakle, vi ste profesorka Aida koja radi kao prevodilac u holandskom bataljonu Ujedinjenih nacija u Potočarima. Jeste li imali bilo kog trenutka dilemu da li bi trebalo da prihvatite tu ulogu? Ne, nisam imala nikakvu dilemu ni jednog trenutka. Ja sam računala na ovakve reakcije, na ovakve stvari, imam svest o tome gde živim i tako dalje. Ja ne znam, to je moj posao, ja sam glumica i ne znam zašto bih uopšte imala dilemu. To neki ljudi kažu kako si ti hrabra, ja mislim da ja nisam hrabra uopšte, da bi to trebalo da bude nekako normalno, eto, to je ako mene pitate. Očekujete li da sada, nakon priznanja, bude emitovan i na javnom servisu? Evo, ne znam da li ste uspjeli da čujete, mi smo pokušali da dođemo do tog odgovora. Čini se da svi ne žele da se izjasne. Da, to je veoma zanimljivo. Mislim, ja tu i tamo i srećem te ljude. Mislim, mi smo ipak svi povezani poslom i niko ništa ne govori, tako svi znamo, ali niko ništa ne govori. Kako kažem, ja sam optimista i ja verujem da će do toga doći i mislim da neko je od prethodnih vaših sagovornika sada, ako sam dobro čula, rekao da je to pitanje budžeta ili tako dalje. Ja mislim da to nije, ja mislim da to je pitanje neke odluke koja može da se dogodi od danas do sutra. To je moje mišljenje. Jel možete da nam približite... Da, mislim da da. Jel možete da nam približite koje je glavno osjećanje tog filma? Sa čim se publika poistovećuje? Jesu li posle gledanja filma neke stvari jasnije? Da li je katarzičan na kraju krajeva? Apsolutno je katarzičan. Ja lično, mislim, učestvujući u tom filmu, prolazeći kroz taj čitav proces, to je za mene bilo veoma pročišćavajuće i meni je to bilo potrebno, zato što sam imala teret na grbači od tog, ne znam koliko, 20 godina. I ja mislim da to tako apsolutno deluje na svakog koga je pogledao. To je, mislim, onako jedan od najvećih naših, kad kažem naših, mislim iz ovog dela sveta, na prostorima bivše Jugoslavije, najveći antiratni film. Vi ste, pretpostavljam, sa puno novinara razgovarali prethodnih dana. Pomenuli ste da vam je uloga dala dovoljno prostora da se i sami odredite u jednom delu, to ste i sada rekli, prema tom vremenu, ne samo glumački, ali ste kazali i da ste osjećali obavezu prema mladima. Kakvu? Pa da, nekako ja stalno razmišljam o tome da moramo da smognemo snagu i da stavimo to pred decu, pred mlade ljude. Ne to, Srebrenicu, sve. Mislim, sve što postoji, sve strane. Nekako da im se objektivno saopšti šta je bilo na nekakav pravi način. I onda da to znači da im se kaže, samim tim bi im se reklo, da su oslobođeni, da to nema nikakve veze sa njima. Jer ja se više pitam koja generacija će sa ovih prostora zaista nekako živeti oslobođeno tog tereta prošlosti, tog jarma koji nam stoji svima na ramenima. I sad to može da bude neki privid kako mi normalno funkcionišemo i sve je super, ali nije, zato što nešto na sve skupa jede, onako, iznutra.
A šta sve vreme od kada je praktično snimljen film i sada kada je nagrađen, u provladinim tabloidima ima isključivo jedan ton, a to je da je to propagandistički film, da mu je cilj da Srbe predstavi kao genocidan narod. Šta vi odgovarate na te komentare? Pa ja ne znam, ja mislim ne odgovaram uopšte. Meni je to ono pre godinu dana nekako mi je bilo to poprilično nekako čudno i neprijatno. A sada nekako, valjda čovek se navikne na sve, ne znam, nekako. Ja to uopšte ne čitam, tu vrstu tabloide uopšte ne čitam i tako dalje, ali nekako mi se čini da se sad i ti da ti narativi su jedni te isti nekako, da će se i to izlizati, jer ta količina pozitivnih poruka, čestitanja sada, to je onako i pre svega moj kolega, prijatelja, kojima je ova nekako, ove nagrade osjećaju kao svoje i svima je to na ponos i diku. Ja vidim da se tu nešto promenilo. Do pre godinu dana nije baš tako se nekako otvoreno reagovalo na te stvari. I ja tu vidim nekakvu promenu. A što se tabloida tiče, meni je samo ono što mi je stravično, to je da ti ljudi koji to pišu, oni zaboravljaju da mi koji radimo te neke stvari smo ljudi sa srcem i dušom i da oni uopšte nisu svesni na koje sve načine oni nas izlažu raznoraznim pritiscima. I to je najgore u svemu, moje osjećanje, što si preskočen kao čovek, preskočen si kao osoba. Znači, meni niko nije dao priliku da bilo šta kažem. Oni te označe, targetiraju te i sad to je to. Mislim, to je prosto neverovatno u 21. veku da neko pomisli da ono što glumac glumi, da je to on, da je on njegova uloga, mislim. Dobro, pominjali ste sada da se neke stvari ipak menjaju. Ja bih volela da mi kažete, da li vi mislite da će vam se život promeniti? Dobili ste Evropskog Oscara. Pre vas, čini mi se, niko, možda u staroj Jugoslaviji, Marta Keller za Virginu. Da. Pa ne znam, mislim, sad to kao po prirodi stvari bi trebalo nešto da se dogodi u smislu da možda me neko pozove iz nekih stranih produkcija i tako dalje. To bi bilo veoma lepo. Ako bude divno, ako ne bude isto divno, ja imam godina profesionalnih, životnih i to stalno nekako istrenirala sam. Valjda kad živiš na ovim prostorima, onda nekako naučiš se tome da nemaš neka prevelika očekivanja. I sve što se dogodi, to su ovakve stvari, to su pravi darovi. Verovatno će biti nešto, ali ajde, vidjet ćemo. Ne mora da znači. Biće, bar vam mi želimo. Najbolja evropska glumica, Jasna Đuričić, govorila je za naš program. Puno vam hvala.